radim samo jednu verbicu za noge jer bi se prekinulo i video je trajao predugačko. Tako da ćemo danas samo tri ili jedno ili dva. Dobro, dva. Nađemo se na polu. Ovako. Najbolje za prvo su dve loptice. Ovo su Bali i Bluji. Već se vidi ko je Bali i ko je Bluji. Bluji. Bali. Zajedno. Nadam se da ste zapamtili. Sad ćemo se promiješati Bluja i Balija. Tako. Ispomirajte nam papuču. I ovako obućemo papuče. I u kojoj nazi više držim, taj je pobedio. Sad ću ja da hodam. Ovo teško mi je. Moja mama me snima sa kamericom koja je probala lakše reći i koja se je kojila. Wow. Dobro, ovdje ne mogu više. Znači da je Bali izgubio, a Bluji je pobedio. Tako, ovo je Bluji i on je pobedio. Glasate. A do tada mi se vidimo u drugom videu. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga i subscribe se na moj kanal. A do tada mi se vidimo i do tada, čao ekipa!